Evanđelje po Marku 11, 12 do 26, ustaćemo da pročitamo Božju reč. I sutradan, kad iziđoše iz Vitanije ogladnje, i videvši izdaleka smokvu s lišćem, dođe ne bi li šta našao na njoj, i došavši k njoj, ništa ne nađe osim lišća, jer još ne beše vreme smokvama. I odgovarajući Isus reče joj, od sad niko da ne jede tvog roda do vijeka, i slušahu učenici njegovi. I dođoš opet u Jerusalim i ušavši Isus u crkvu, stade izgoniti one koji prodavahu i kupovahu po crkvi i ispremeta trpeze onih što menjahu novci i klupe onih što prodavahu golubove. I ne videše da, ne dadijaše da ko pronese suda kroz crkvu. I učaše govoreći im, nije li napisano, dom moj neka se zove dom molitve svim narodima, a vi načiniste od njega hajdučku pećinu. I čuše književnici i glavari sveštenički i tražahu kako bi ga pogubili, jer ga se bojahu, jer se sav narod čuđaše nauci njegovoj. I kad bi uveče, iziđe napolje iz grada. I ujutru, prolazeći, videše smokvu gde se posušila iz korena. I opomenuši se Petar, reče mu, ravi, gle, smokva što si je prokleo, posušila se. I odgovarajući Isus reče, imajte veru Božju, jer vam zaista kažem, ako ko reče gori ovoj, digni se i baci se u more i ne posumlja u srcu svojemu, nego uzveruje da će biti kao što govori, bit će mu šta god reče. Zato vam kažem, sve što ištete u svojoj molitvi, verujte da ćete primiti i bit će vam. I kad stojite na molitvi, praštajte, ako šta imate na koga, da i Otac vaš koji je na nebesima oprosti vama pogreške vaše. Ako li pak vi ne opraštate, ni Otac vaš koji je na nebesima neće oprostiti vama pogrešaka vaših. Toliko iz Bože reči. Gospode, hvala ti za ovu priliku da smo u domu Tvojemu, da smo okupljeni oko Tvoje svete reči i da možemo, Gospode, da Ti se obratimo, da Te proslavimo, da Ti pevamo, da Ti se molimo, da Ti se zahvaljujemo za sve što Ti jesi, za sve što Ti činiš. Molimo Te, Gospode, da nas ispuniš Tvojim svetim duhom, da nas prosvetliš i da nam otvoriš oči, da vidimo neverovatne dubine i neverovatna bogatstva i lepote Tvoje svete reči. Pomozi nam da mnogi stihovi koje smo mnogo puta možda čitali i prolazili, da nam, Gospode, budu osveženi, da nam budu novi, da nam budu prebogati pred našim očima, Gospode, da slavimo Tebe kako si veliki divan Bog. I molimo Te da zaista ovo ne bude samo slušanje poput nekog predavanja, nego da zaista reč Tvoja nošena Tvojim svetim duhom može da menja i oblikuje srca naša i da se to stvarno vidi u našem svakodnevnom životu vere. Budi, Gospode, uz nas i nadalje, molimo Te u Hristovo ime. Amin. Kada bi Gospod došao na naše prosječno bogosluženje, šta bi mogao da primeti? Kada bi Gospod posetio naše crkve, gledao, ali da ga možda ne vidimo. Stoji ovde u ćošku, mi ga ne vidimo, on vidi nas. Kada bi gledao kako pevamo i slušao kako pevamo, kada bi gledao i slušao kako se molimo ili ne molimo, kada bi slušao nas propovednike kako propovedamo i celokupno naše bogosluženje kako izgleda, šta bi on rekao? Da li bi bio zadovoljan? Ili da to još malo dublje se zamislimo na time. Da Gospod stoji tu i gleda naša srca i vidi tačno sve što je u našem srcu, dok sve to radimo ili ne radimo, da li bi Gospod bio zadovoljan sa time? Naravno, Gospod jeste to.
Gospod gleda naša srca. Ne šta bi bilo, kad bi bilo, kako sam ja započeo ovu priču. To jeste, to jeste. To nije nešto što bi, eto, eventualno moglo da bude. To se dešava. I zato, da poboljšam moje pitanje. Šta Gospod vidi u mom i tvome srcu dok dolazimo na bogosluženje, dok ga slavimo, molimo, propovedamo, slušamo? Šta Gospod vidi u našem srcu? Da li bi reakcija na to što vidi i čuje bila dobri verni moj slugo, ili bi reakcija bila, kako smo pročitali malo pre u jednom od ovih stihova, ispremeta stolove, rastera menjače, novca i ne dade nikome da bilo šta pronese kroz crkvu, sve je isprevrtao, ništa nije ostavio na mestu. Kontekst naših stihova, ako gledamo celo evanđelje po Marku, u celom evanđelju po Marku Isus je opisan kao Hristos, kao Mesija, kao onaj koji je unapred obećan da će doći iz Davidovog semena. I došao je na zemlju. I u našem centralnom stihu, a nadam se da se sećate, jer sam ga puno puta citirao i još puno puta ću do kraja ovog evanđelja, u našem centralnom stihu, za koga smo rekli da je malte ne pik ovog evanđelja, kaže, jer sin čoveči nije došao da mu služe, nego da služi i da da dušu svoju u otkup za mnoge. Marko 10.45. Taj stih trebamo svi da znamo na pamet. Znači, došao je, obećani car, obećani Mesija je došao, a odmah nam stih govori zašto je došao. Da da svoju dušu u otkup za mnoge. Isus upravo nezaustavljivo ide prema svom cilju, prema razlogu zbog čega je tu. On, u prethodnoj propovedi smo videli prvi do 11. stiha, dobija veliki doček ljudi. Ljudi koji ga dočekuju, koji pevaju neke jako lepe pesme, pesme koje su bile poznate i, kako da kažem, tradicionalne pesme jevrijskog naroda, ne neko veliko otkrivenje i ogromna promjena koja se u njihovoj srcu desila. I ljudi ga radosno dočekuju kada on ulazi na cveti u Jerusalim. Ali oni ne očekuju tog Isusa, oni očekuju svog Isusa. Isusa koga su oni zamislili, Isusa koga su oni očekivali, Isusa koga su oni želeli i zato se raduju. I zbog toga će isti ti ljudi, malo pecnuti od strane religijskih vlasti i autoriteta tog vremena, svega nekoliko dana kasnije, istog tog Isusa tražiti da se razapne. Još su imali svoje zamisli Mesije. Dakle, Isus kao car je ušao u svoj grad. I sada, da je on bio ono što je narod očekivao, on sada ne bi skrenuo prema hramu, što vidimo u ovom događaju, nego bi skrenuo u suprotnom pravcu da ode da se obračuna sa rimskim vlastima. I to je ono što svi sada čekaju. To je ono što svi sada gledaju. Međutim, on ide u suprotnom pravcu. On ide ka hramu i na putu, negde tu kod hrama, kad je krenuo zapravo, vidimo da se sreo sa jednom smokvom. I kaže naš tekst, zapravo pogledat ćemo 11. stih, kaže, i uđe Isus u Jerusalim i u crkvu i promotrivši sve, kad bi uveče, iziđe u Vitaniju sa 12-oricom. Znači, Isus je došao i sve vrlo dobro razgledao, video, pogledao šta se dešava. I onda 12. stih. Sjutradan kad iziđoše iz Vitanije ogladnje. Pazite ovde Hristovu ljudsku prirodu. Znači, Isus je stvarno bio u telu. Isus je bio gladan. Isus je bio umoran. I Isus kada na Veliki petak bude patio, Isus će osjećati bol. Istu koju bi osjećao svako od nas.
samo njegova bol će biti daleko veća, jer će gresi celog sveta pasti na njega. 12. stih kaže, 13. stih kaže, i videvši izdaleka smokvu s lišćem, dođe ne bi li što našao na njoj. I došavši k njoj, ništa ne nađe osim lišća, jer još ne beše vreme smokvano. Ukoliko ne gledamo kontekst ovog stiha, sve i svašta sam vidio da ljudi pričaju da znači ovo što se desilo sa smokvom. Pa zašto Isus traži plod ako nije vreme smokvama? Zašto je Isus jadnu smokvu prokleo da se ona osuši kada nije trebalo, uopšte nije bila sezona smokvi i tako dalje i tako dalje. Ukoliko ovaj deo sa smokvom izvadimo iz čitavog događaja, onda možemo svašta nešto tu da ispričamo i svašta nešto tu da, da protumačimo. Ali smokva se nalazi na početku naše priče i smokva se opet na kraju, ako primetite u Svetim pismima, nalazi pri kraju naše priče, kada ravi, kaže Petar ravi, vidi ova smokva koju si prokleo, stvarno se osušila. A između je čišćenje hrama. Što znači da te stvari idu zajedno. Zašto Isus proklinje smokvu? Isus vrlo dobro zna da nije vreme smokvama, već zato on proročki govori šta će da se desi hramu, a vidimo događaj sa hramom odmah pored, smokva bez ploda, smokva na kojoj je samo lišće, a nema ploda, slika je onoga u šta se hram pretvorio. Da ponovim, smokva bez ploda, samo s lišćem, je slika onoga u šta se hram pretvorio. A ono u šta se hram pretvorio je slika današnjeg i današnjeg površnog, formalnog, religijskog pristupanja Bogu. Šta je Isus zatekao u hramu? Čitamo dalje u našem tekstu. I odgovarajući Isus reče joj da od sad od tebe niko ne jede roda dovijeka. I slušahu učenici njegove. Šta je ovo? Ovo je proricanje suda smokvi, ali sekundarno proricanje suda hramu. Koje će se ispuniti 70. godine posle Hrista, kada Tit imperator bude došao da razori Jerusalim, gde se čak pronela priča, legenda, to sam negde čuo i pročito, da je između onih kamenja kojim je zidan hram, da je tu zlato, tako da su bukvalno lomili kamen na kamenu. Kad nije ostao, to se bukvalno obistinilo. Rimski vojnici su sve to preorali, ne bili našli zlato. Hram je uništen i hrama nema do dana današnjega, ali ponovo da se vratimo na naš stih. Marko 10:45. Kaže, jer sin čoveči nije došao da mu služe, nego da služi i da da dušu svoju u otkup za mnoge. Ovaj stih nam govori da hram, više nema potrebe za hram. Zato što svojom smrću, svojim otkupom na krstu Golgote, u Jevrejima kaže da je Gospod Isus Hrist jednom za svagda ušao u tu svetinju nad svetinjama i položio sebe kao žrtvu pred Bogom. Jednom za svagda, nema potrebe više za životinskim žrtvama i samim time nema više potrebe za hramom. Gospod Isus Hrist je ispunio sve. Šta je Isus zatekao u hramu? Pa sve je vrvelo od aktivnosti. Hram je bilo mesto gdje vi da dođete, rekli biste, wow, pogledaj, koliko ljudi, koliko dešavanja, koliko aktivnosti, koliko se, svašta nešto se dešava, sve vrvi od života. Isus je zatekao ljude koji kupuju životinje, koji prodaju životinje. To je bilo potrebno
bila je Pasha, ljudi su putovali, veliki put su prelazili, nisu mogli da nose životinje koje će žrtvovati sa sobom, oni su morali da kupe te životinje u Jerusalimu. Tako da to samo po sebi, da kažeš, nije neka katastrofa što su ovi prodavali životinje. Takođe, ljudi su donosili rimski novac, ovaj i onaj novac sa svih strana odakle su dolazili, moglo je da se plati oko hrama samo jevrejskim novcem, oni su to trebali da zamene i to je na neki način bilo potrebno, ali nije bilo potrebno da se to sve nagura u hram, to jest u dvorište hrama. Pogotovo što negde sam pročitao da je to taj deo gde su svi ti menjači, prodavci i tako dalje bili, da je to bio deo namenjen za neznabošce, za nejevreje koji će doći da slave Boga, prozelite i tako dalje. Znači, bilo je mesto i za njih. Oni su to napunili sa stokom i sa menjačima novca i tako dalje. Dakle, nema mesta za njih. Ali ono što je glavni problem kojeg Isus ovde vidi, jeste njihovo licemerno srce. Ljudi tog vremena pred sobom imaju onoga o kojem govori ceo Stari Zavet, na kojeg upućuje svaka knjiga Starog Zaveta. Ljudi onog vremena pred sobom imaju ono jagnje, nevino, finalno, konačno jagnje. Hrist je došao, a oni i dalje kolju jagnjiće, i dalje kolju golubove, i dalje se bave žrtvama. Jevreji ga ne vide. Car je došao u svoj hram i zatekao haos, ali ne na prvom mestu haos od spolja u dvorištu hrama. Zatekao je haos u srcima ljudi koji su veru i slavljenje živoga Boga, koga su imali među sobom tu i u telu Gospoda Isusa Hrista, zamenili sa spoljašnjim religijskim običajima, tradicijom. I kakva je reakcija Hristova? Hristova reakcija na to je sveti gnev. Tako uvek Gospod reaguje kada se slava krade od njega. Gospod je gnevan na to. Kada neko na bilo koji način krade njegovu slavu. Zato je to tako veliki i strašan greh. Ne znam da ste nekad razmišljali. Kaže ovde, dođeš opet u Jerusalim i ušavši Isus u crkvu, stade izgoniti one koji prodavahu. Koliko je tu moglo da bude prodavaca? Mnogo. Pazite, u svakom trenutku u hramu je bilo otprilike oko, za Pashu pričamo, oko 20.000 ljudi. Preko milion ljudi je prolazilo kroz hram. U svakom momentu oko 20.000 ljudi. Koliko je tu prodavaca? I koji kupovahu po crkvi. Znači, i ovi što su kupovali. I ispremeta trpeze. Onih što menjaju novce. Koliko je tu menjača ili menjačnica bilo. I klupe onih što prodavahu golubove. Golubove su kupovali najsiromašni, kojih je bilo najviše, ali tako. I kaže, i ne dade da ko pronese suda kroz crkvu. Nema, je samo da prođem Isuse, evo da ponesem ako nije pro. Ne, ne može. Ne može. Jedan Isus naspram hiljade ljudi. Čiska. I nema ko da kaže, e, šta je bilo, znaš? Gde si pošao? Šta to radiš? Nema. Sve ih je isterao napolje. U drugim evanđeljima bukvalno vidimo istera sve napolje. Gotova priča. Videli smo na početku Isus ogladnje. Isus kao čovek, u telu, vlada. A sad vidimo gnev Boži u Hristu. I božansku prirodu u Hristu. Niko ne može ništa da mu kaže. Niko ne može da stane da ga spreči. Gospod, naspram hiljada ljudi, niko ne može mu stane na put. Jako burna reakcija na lažno slavljanje. Lažno bogosluženje. To je sve,
Vi biste od spolja bismo rekli kakvo bogosluženje. To je mnogo zanimljivije bilo nego što mi danas imamo. To je kompleksno bogosluženje bilo. To je svega i svačega. Napolju vašar. To je fantastično. To su hiljade ljudi. To su žrtve. To sve izgleda pompezno, neverovatno. Ali Gospod vidi srce i vidi. I Gospod mrzi na taj formalizam. Kako Isaija kaže, to Gospod citira, ovaj narod ne poštuje me. Ovaj narod me poštuje usnama, ali srce im je daleko od mene. Tako bismo i mi često. Lepe reči prema Gospodu, lepe želje prema Gospodu, ali gde nam je srce? Gospod nije zadovoljan s time da mi odradimo, mi ćemo da služimo, mi ćemo da radimo, mi ćemo da pričamo lepe priče i lepe reči. Možemo mi tako da zavaramo jedni i drugi. Ali Gospod vidi srce, Gospod traži srce, a ne reči. I farizeji i književnici reaguju 18. stih, jako zanimljivo. Kaže, čuše književnici i glavari sveštenički i tražahu kako bi ga pogubili. Ali zašto? Zato što im ispremeto stolove, uništio biznis, osramotio ih delimično. Ali pogledajte prvenstveni razlog. Jer ga se bojahu, jer se sav narod čuđaše, druga reč može se iskoristi, divljaše nauci njegove. S čega se oni ovde ploše? Plaše. Da ne izgube poziciju. Pa sav narod, sad odjednom impresioniran ovim što su videli, gleda u Isusa. A ako sav narod se okrene Isusu, koga će oni da varaju i pljačkaju? O čiju će grbaču oni da žive? A to je zato mnogi danas lažni sveštenici, paganski sveštenici i tako dalje, mrze na Bože ljude i na jednostavne i proste propovednike Bože reči i božanskih istina. Zato što ako se narod odvrati od onih koji ih slede, od čega će da žive? Kome će da naplaćuju ovo i ono? Znači, strah za poziciju, samo je to bitno. Ima je Gospod, car, Mesija, Hristos tu. Videli su svojim očima šta je uradio. Doživeli su njegov autoritet. Jedino što s njih brine, jedino što njih sekira je njihova pozicija. Zato i danas mnogi se nekaju i ne kreću da slede Hrista. Jesmo li mi svesni, braći i sestre, da nas Isus Hrist danas gleda, sada nas gleda. On pomno prati ne samo šta radimo, nego i šta ne radimo, nego i kako i zašto neke stvari radimo ili ne radimo. On prati motive našeg srca. U hramu su Boga potpuno izbacili iz fokusa. Biznis je fokus. Ljudi su fokus. Prosperitet je fokus. Bog više nije bio fokus. A kako mi slavimo Boga? Da li smo možda mi i sa naših bogosluženja, iz naših srca, iz naših porodica, Gospoda sklonili sa fokusa? Da li mi možda neke stvari radimo površno, poluvremeno? Šta mislim po poluvremeno? Pa nije čak ni poluvremeno. 10% vremena. Pojavimo se u crkvi, ispoštujemo neke naše običaje, neke naše tradicije i damo Bogu ono što je to. Trebam da mu damo, a onda kad vratim se kući, onda živim kao svi koji žive oko mene. Možda kao svi moralni ljudi oko mene, koji nemaju Hrista. Hram je trebao da bude dom molitve svim narodima, a Jevreji su ga privatizovali da bude samo njihov dom. Da je Bog samo njihov. Da li je naša crkva otvorena prema svim? Kako je strašno kada čujem od nekih ljudi da ne mogu da smisle Srbe i srpski jezik. Kako je strašno čujem od neke braće i sestara da ne mogu da smisle Slovake i slovački jezik. Volim ja sve i voleo bi da se mnogi obrate Hristu, ali ako može da ne budu Romi. Nećemo mi to da kažemo. Nećemo mi to možda da kažemo, ali to mislim.
telo neko ili neki sirotan što nema gde da se okupa da mi tu smrdi u crkvi. Jeste, da, ovo je dom molitve svim narodima, ali koji se nama sviđa. Po mogućnosti da su ovi naši ili oni naši. To je realnost. Ova tuga i beda i jad i čemer je realnost života mnogih crkava danas. To samo da uzmeš da plačeš. Kako izgleda naše bogosluženje u crkvi? Ako se ugasi struja, ako nam oduzmu zgradu, ako zabrane okupljanje, šta će da nam ostane? Da li dolazimo u zajednicu sa srcem da slavimo Boga, da ga uzdignemo, da ga stavimo u centar svog života? Ali pravo slavljenje iz našeg srca će sigurno da zahvati i naš praktičan život. Pravo slavljenje Gospoda iz srca zahvata praktično život. I zato me jako rastužuje kada u crkvi vidim ljude koji ne pevaju Gospodu nikada, playback non stop, nemaju potrebu da pevaju. Pa znaš, kao ja lepo ne pevam. Pa nije ovo prvi glas Srbije da si ti na audiciji da lepo pevaš ili ne pevaš. Kako nemaš potrebu da slaviš Gospoda? Ljudi koji se nikada ne mole, 101 razlog. Kako nemaš potrebu da se moliš? Kako nemaš potrebu da se moliš, da slaviš Gospoda? To je molitva. Ljudi koji ne mogu da slušaju propoved. To se vidi, to razmišlja o ko zna čemu. Gleda 500 puta u sat, gleda u telefon, igra se sa decom, ovamo, namo, sve samo da ne bi morao da sluša propoved. Kom slavljenju mi pričamo? Ja sam hrišćanin, pa ti ne znaš kakav sam ja hrišćanin ovako privatno. Samo eto tako, kako sam jednom čuo, ja kad spavam, meni je hoću reći, kada zatvorim oči, meni je koncentracija najbolja, a kad hrčeš, strašno. Da ne pričamo o slavljenju, a šta je s praktičnim životom u svakodnevnim kad smo van crkve, ako nam je teško ovdje slavimo Boga, gdje su nam uslovi, grejanje, klima, stolice, pa da li su dovoljno udobne, da li da dodamo sunđera, da sa Stevom se dogovorimo, da nas ne bode slučajno nešto, da nam nije nelagodno, pa prozor ovde, pa hoćeš ono, pa sve da nam je komforno, da nam odgovara, da, i opet nekako to nekad kod nekih ljudi vrlo teško ide to slavlje. Možemo mi isto tako bezbroj aktivnosti i službi da naguramo za Gospoda, da svaki dan, 7 dana u nedelji, vrata ove crkve budu otvorena, da radimo ovo, da radimo ono, ali ako to činimo iz pogrešnih motiva, šta nam vredi? Ako to ne dolazi iz srca koje slavi Gospoda, bolje da ne radimo. Kako treba u stvari to da bude? Psalam 84. Htio sam da pročitam jedan stih, ali ću pročitati ceo psalam, zato što ovo mi je kao otkrivenje bilo kada sam ga pročitao. Evo šta u stvari Gospod hoće. Gospod hoće da ga slavimo. Gospod hoće da dolazimo u njegovu crkvu. Gospod hoće da slušamo propovedi, da se molimo, da mu pevamo. Ali evo kako. Kako su mili stanovi tvoji, Gospode, nad silama. Gine duša moja, želeći u dvore Gospodnje. Srce moje i telo moje otima se ka Bogu živome. I ptica nahodi kuću. I lastavica gnezdo sebi gde leže ptiće svoje. Kod oltara tvoji, Gospode, nad silama, care moj, Bože moj, blago onima koji žive u domu tvom. Oni te hvale bez prestanka. Blago onima kojima je sila u tebi i kojima su u srcu putovi tvoji. Gde je? U srcu putovi tvoji. Idući dolinom plačnom, pretvaraju je u izvore i dažd je odjeva blagoslovima. Idu zbor za zborom, javljaju se pred Bogom na Sionu. Gospode Bože nad silama, usliši molitvu moju, Bože Jakovljev. Bože, braniču naš, sagni se i vidi lice pomazanika svojega. Jer je bolje jedan dan u dvorima tvojim od 1000.
volim biti na pragu doma Božjega, nego živeti u šatorima bezbožničkim. Jer je Gospod Bog sunce i štit. Gospod daje blagodat i slavu onima koji hode u bezazlenosti, ne uskraćuje ni jednoga dobra. Gospode nad silama, blago čoveku koji se u tebe uzda. Umjesto ove površne spoljašnje religije, kakva je bila u hramu, kakva je bila u većini jevrejskog naroda, Gospod nam u drugom delu naših stihova govori o tome kako bi to zaista trebalo da bude. Isusovo čišćenje hrama slika je njegove sile i autoriteta, a hram je, kako smo rekli, brzo i srušen. Svojom žrtvom Isus je jednostavno učinio hram nepotrebnih. Isus nam daje da, osim ove lažne, čovekocentrične religije, daje nam alternativu da postoji bolji način, a taj bolji način je život prave vere i pouzdanje u Gospoda. Život obraćenih ljudi. 20. i 21. stih vidimo: ujutru prolazeći videše smokvu gde se posušila iz korena i opomenuši se Petar reče mu: ravi, gle, smokva što si prokleo, osušila se. Ono što je rekao, to se ispunilo. I isto tako će se ispuniti i sud koji je rekao na Jerusalim. I dalje 22. stih i 3. kaže: i odgovarajući Isus reče im: imajte veru Božju. Imajte veru Božju. Imajte veru u Boga. Učenici tek moraju da nauče da se uzdaju u Isusa Hrista, jer uskoro on više neće biti sa njima. Oni trebaju da imaju veru u Boga. I mi inače ne vidimo da nas Gospod Isus Hrist poziva da imamo veru, pouzdanje i da se molimo bilo kome drugom osim u Boga i Bogu. A zašto da imamo vere u Boga? 23. stih nastavlja: imajte veru Božju, jer vam zaista kažem, ako ko kaže gori ovoj, digni se i baci se u more, i ne posumlja u srcu svojemu, nego uzveruje da će biti kao što govori, bit će mu šta god reče. Ovo nije stih kojim trebamo da kušamo Boga, već nam Isus ilustruje i u stvari nam odgovara na pitanje zašto možemo da imamo veru u Boga. Evo zašto. Zato što Bog koji je stvorio planine, on može da uzme planinu i da je baci u more. Može šta god hoćeš. Bog ima silu kakvu mi ne možemo ni da zamislimo. Znači, Bog je neupitan u svojoj sili, Bog je neupitan u svojoj moći, u svojoj prirodi. Mi možemo da verujemo u Boga, jer on je svemogući. Ali velike zloupotrebe se čine oko ovog stiha, jer ljudi kažu, ovdje se govori o tome da ti ne smeš da sumnjaš u svoju veru i bit će ti. Jer mi ovdje nalazimo da to piše. Ne piše. Ne piše i ne govori se o tome. I ne posumlja u srcu svojemu, nego uzveruje da će biti kao što govori, bit će mu šta god reče. Naša vera nema nikakvu silu. Sama po sebi naša vera nema nikakvu snagu i ne može da učini ništa. Apsolutno ništa. Upozorenje je da ne sumljamo u Božju silu i Božju prirodu. Ako Bog hoće, da ne sumljamo da Bog može. Ili da je on loš pa da iz nekog razloga neće. Zato je molitva ravnjanje prvo sa njegovom voljom. Zato u molitvi Oče naš kaže: neka bude volja tvoja. Pa tek onda pričamo dalje. Znači, mi prvo moramo u svome životu da se izravnjamo sa Božjom voljom. To je uslov. To je jedan stih u psalmu 84. Moramo prvo da, kako on kaže, prvo da hodamo u bezazlenosti. Pa onda pričamo dalje. Znači, mi prvo moramo da se izravnjamo sa Božjom voljom i da kažemo: neka bude volja tvoja. I onda u molitvi šta mi radimo? Pa mi tražimo Božju volju. A kada tražimo Božju volju, razmišljamo, molimo se o nečemu i kažemo: Bože, pokaži mi šta je tvoja volja.
Ako nam Bog pokaže šta je njegova volja, mi onda se još čvršće molimo za to, ne sumnjajući u Božju silu da će Bog to da učini, jer je to njegova volja. Ako nismo sigurni da je njegova volja, mi opet ne sumnjamo da on može, da on hoće ono što je njegova volja i mi tražimo u molitvi da nam pokaže svoju volju. Jakov kaže, nemate jer ne ištete. Nemate jer se ne molite, ne tražite, nemate. A onda kaže, ištete, a ne primate. Zašto? Jer zlo ištete. Znači, kad tražiš ono što nije Božja volja, ne možeš da očekuješ da će primiti. Bog neće ići protiv sebe. Onaj koji je u volji Božoj, on traži volju Božju i on će sigurno da primi ono što traži. Zar to nije ohrabrenje za nas? Zar to nije ohrabrenje za nas? Kakva je ova sigurnost, kakva je ova sreća? Da kada se molimo našem Gospodu, mi nema šta da se mislimo da li će on čuti, da li će on naći vremena, da li će on poslušati. Da li... Ako se molimo u volji Božoj, sigurno će nas uslišiti. I 25. stih kaže, i kad stojite na molitvi, ne ako stojite na molitvi, ako imate inspiraciju da se molite, ako, ne, i kad stojite na molitvi, praštajte ako šta imate na koga, da i Otac vaš koji je na nebesima oprosti vama pogreške vaše. Ako li pak vi ne opraštate, ni Otac vaš koji je na nebesima neće oprostiti vama pogrešaka vaših. Umjesto religiozne, površne, spoljašnje vere, kakva je, ili dela, kakva je ovo vera? Ovo je vera koja menja život. Iz srca. Vera koja je dar Boži, koja potiče iz srca, ona menja život. I onda nama kojima je po prirodi teško da oprostimo. Teško da pređemo preko nekih stvari. Nama kojima je po prirodi da gajimo gorčinu, da gajimo ljutnju, da gajimo mržnju. Vera od Gospoda koja nam milost Božja, Sveti Duh u nama čini, ta vera menja život. I čini da praštamo onima kojima nam se ne prašta. Da volimo one koji su jako različiti i drugačiji od nas. Jer ne možemo da trpimo da na prvom mjestu nemamo blizak odnos sa Gospodom. Jer ne možemo da imamo blagoslovljen život i blizak odnos sa Gospodom kao hrišćani, ako u isto vrijeme negdje neka trunčica gorčine, ljutnje, nepraštanja živi u našem srcu. I to je razlog zašto mnoga naša braća i sestre duhovno tavore godinama i ne mrdaju se sa mrtve tačke, jer ne praštaju. Ne praštaju. Ako ne praštaš, kako može Gospod tebi? Zašto Gospod tebi da oprašta Sveti Bog tebi grešniku, kad ti grešnik nećeš drugom grešniku? Ljudi koji idu u crkvu, pevaju, mole se, propovedaju, daju novac, a svakodnevno žive u gorčini, svađi, ogovaranju, psuju, lažu, to su ljudi koji nemaju živu veru u Boga. I ljubav za braću u njima ne postoji. Ako nema ljubavi za braću, ako nema vere u srcu, to su nespašeni ljudi. Možemo mi da damo novac i da se molimo i da kažemo Gospod s tobom i da se izgrlimo i da se izljubimo, ali ako kada odemo kući mi istu tu braću psujemo, pljujemo, ogovaramo, proklinjemo i tako dalje, nema tu u srcu kakva vera. Nije to prošlo pored vere. Kakvi su oni? Pa da se vratimo na početak naše priče. Isus ispred spokve. Puna lišća. Mislio bi čovjek. Wow. E to je to lišće koje mi, svakakvo mi lišće mi imamo. Ali nema ploda. Nema ploda. Šta je plod? Vera, ljubav, nada, trpljenje, krotost. Bog nije zadovoljan površnim slavljenjem od spolja, već želi slavljenje od sveg srca. Srca koje veruje u njega i praktično tu veru živi svakog dana. Gospod nas i danas razgleda i gleda u naše živote da vidi imamo li mi neki plod. Da li živimo život vere? Sagledajmo svoje srca ako radimo neke stvari
ispitajmo sebe, iskreno. Zašto ja ovo radim? Ako ne radimo, zašto ne radimo? Neka bi nas zaista vodile ljubav i vera. Zašto ljudi uporno oko nas biraju tradicionalno, formalno, od spolja hrišćanstvo? Zato što je tako lakše, braći i sestre. Lakše je biti formalni hrišćan. Ispuniti neke dužnosti i živjeti svoj život. To je lakši put. Bukvalno, lakši put. Umjesto zaista slaviti Boga. Slaviti Boga je teško. Slaviti Boga nama ljudima je nemoguće. Jer mi smo mašine za slavljenje i pravljenje idola od samih sebe. Zato moramo danas da dođemo pred Gospoda. I da tražimo od njega da nam da novo srce na prvo mjesto. Da nam da novi život na prvo mjesto. Da se On bogato useli u nama. Da mi postanemo hram Duha Svetoga. Da bi slavljenje moglo da teče iz nas. Moramo prvo da se izmirimo s Bogom. A ako jesmo, opet moramo da se vratimo na krst Hristo. Isus je svoj život položio da bi na prvom mjestu proslavio svog nebeskog Oca i ispunio svaku njegovu volju i pravdu, a onda na drugom mjestu da bi nas otkupio. I zato i kao hrišćani mi moramo ponovo da dolazimo kod tog krsta, kod Isusa Hrista, da pogledamo na njega, da pogledamo na njegov primjer, da pogledamo dokle je on išao da bi proslavio svog Oca. I da idemo za njim, njegovim stopama. I da mu tražimo, Gospode, kao hrišćani, Gospode, mijenjaj moje srce. Gospode, razgori vatru u cijelom mom biću, da zaista ti budeš, Gospode, proslavljen u meni. Time što je svoj život dao u otkup za mnoge, on je poništio hram i on sada Svetim Duhom prebiva u srcima svog izabranog naroda. Pa zar to nije i više nego dovoljan razlog da ga zaista slavimo? I u crkvi i van crkve. Kako god možemo, kakvu god priliku da imamo, svim svojim bićem da slavimo Gospoda. I srca. To je moja molitva i to je molitva svih nas i neka je zaista proslavljen naš Gospod. Amin.